Ahora. Zdravo, imam jedno iznenađenje za moju novu gazdaricu. Psst, ona spava, zato pričam tako tiho. A sad ću da vam otkrijem tajnu. Ja ću njoj nalakirati nokte, a da ona ne zna dok ona spava. Sad ćete videti kako. Nacrtaću joj neko prelepo iznenađenje. Ovo je njena ruka. Evo ovako, sad ćemo nacrtati nešto fantastično. Ovako. Prvo ćemo staviti crveni lak. Crveni lak. Na svaku. Svaki nokat. To je moja omiljena boja, kao što vidite. Prelepo. Kako lepa, divna boja. Tako. Tako, i uzet ćemo i ovaj palčić, ona još spava, nema pojma šta se dešava, kako li će iznenađenje biti kad se probudi. Tako, e sad, šta ću uraditi, uzet ću bili lak i nacrtat ću kockice, moj omiljeni znak, sad ćete vidjeti kako. Za čačka li punću da iscrtam tačkice. Ovako. Ovo će biti broj 1. Zatim ovdje ću da nacrtam broj 3. Zatim ovdje ću nacrtati previše. Nacrtaj 2. Tako. Treba nam malo farbe. Nećemo da je probudimo. To treba da bude iznenađenje za nju. Tako, 4. Ovdje će biti 2. I uzet ćemo polako palac i ovdje ćemo nekako probati da napravimo najviše. 2, 3, 2, 3. Malo pojačamo. Vam se sviđa? Da je probudimo? Da je probudimo? Ajde, sačekajte samo trenutak. Sad ćemo da je probudimo. Barbijana? Barbijana? Kako ti se sviđa? Super! Ti je lepo iznenađenje? Da! Ja bi ovo napravio. Ja? Hvala ti, operator. Ja, ti se sviđa? Da. Hoćeš i drugu ruku? Da. Evo, sad ću. Zdravo!